Šta će reći Luna? Čim je Sloba Radanović otišao iz zadruge gde peva na večerašnji žurke, Anabela Atija svratila se u Belu kuću. Lunina majka tada je rekla Jeleni Pešić da se istrošila zbog čega želi da odmori i to baš nakon što je svoj nastup završio čovjek u kog je njena ćerka bila jako zaljubljena tokom prve sezone. Mučim se, razumeš, ja imam neke svoje, imam svoji, volim da se povučem kada mi je lepo, rekla Anabela. Hajde malo da sediš, Đedović je tamo, rekla je Jelena. Ne mogu, baš sam se istrošila, dodala je Anabela.